pošto gledalci, nastavimo dalje s emisijom, videli ste korisne poruke, samo nekih bude, inače da znate će biti teško i tvrdo za ove pesticide što radi Evropska unija, to je postalo potpuno suludo. Jadni oni tamo u Francuskoj, Nemačkoj koji se bore da im dozvole da rade posao. Jadni oni u Holandiji, farmeri koji se bore da im dozvole da proizvodi mleko. To je otišlo u neke sumanute dimenzije i te sumanute dimenzije dolaze kod nas. Dolaze kod nas i to vrlo ozbiljno. Sumanute dimenzije u smislu da se na poljoprivrednika gleda kao na nekog neprijatelja, na to što on proizvodi hranu i hrani narod i sve ostalo. Pa mislim, gledajte, ono nemojte da jedete. Vi tamo iz Evropske unije, za koju se inače mi zalažemo, naravno, ali pod uslovom da imamo ista pravila, iste subvencije kao Evropska unija, ovde sa nama. Čovek, Nenad Nikolić, odmah da znate, kada smo pre otprilike dve godine sa gospodinom Nikolićem objavili razgovor, svi su rekli, mo šta ovaj priča, moram da kažem iskreno, vi ste i kolega, diplomirani inženjer poljoprivrede, ja sam naravno diplomirani veterinar, ali ste kolega analitičar, novinar i šta god. Gospodine Nikoliću, tatka ste nas obavestili o tome da će Evropa da nam uvede takse na ugljen dioksid, takse na metan, takse na amonijak. Ma, mi smo mislili, ma će da nam ga uvedu kad mi znamo kako da zobiđemo. Kad ono, juče vest, privredna komora, sve firme iznad 3000 zaposlenih će morati da pokazuju da imaju neku taksu i to će biti da li od početka sledećeg meseca ili tako nešto brzo. I evo, kad smo kod toga, dragi poljoprivrednici, da znate, trenutno se odigrava jedan skup na Fruškoj gori, juče završen, skup gde je 200 ljudi iz našeg ministarstva u jednom luksuznom hotelu, ali tako, na Fruškoj gori, ne kažem ime hotela, bilo na indoktrinaciji. Kako sada se sprovede sve ono što traži Evropska unija, pre svega što tiče ugljen dioksida? I vi, tako je, što gledate sada, vi što gledate sada ovaj program, ćete biti primorani, hteli ne hteli, ko vas pita, ima da plaćate takse za to što imate stari traktor, stari IMT, za to što nemate AdBlue, za to što ste bacili đubrivo, za to što vam izvinete prdi krava i ostalo, e, za to i što podriguje, za to ćete da plaćate takse, iako niste članovi Evropske unije, iako nemate njihove subvencije. Ili mi ovo nismo dobro shvatili, gospodine Nikoliću? Pa, delimično je tačno. Pa recite nam kako stoje stvari. Je li to tačno? Stvari stoje da će za par godina da se dešava to i kod nas. Za par godina? Za par godina. Do 2030. mislim da će sve da se dešava. U smislu šta da se dešava? Pa da se plaće... Znači, plaće će se takse na traktore povećane, bit će CO2 kao i što imamo na automobile. Da. Na životinje, određenih kategorija životinja, preživare, ajde da kažemo, pošto su oni sada... Takse, porez na kravu. Porez na kravu zato što je emiter metana. Dobro. Kako će to da se organizuje? Kako je to organizuje u Evropskoj uniji? Znači, postoji taj skup ili tako nešto ste rekli? Da, skup, to je sad za privredu. Znači, privreda meri svoje emisije GHG gasove, to je gasova staklene bašte. Da. I sad imate ono što kaže njihova proizvodnja, pa znači ima, u stvari, ime deo koji je ono, pre njih što dolazi, ono što kaže repromaterijala i svega onog, i to se meri isto ti gasovi koji dolaze. Kako to znači? Znači, ja sad trošim gorivo, neko mi to obračunava. Obračunava mi koji sam traktor koristio, koji sam tip traktora koristio, koliko sam ja izbacio CO2, ako imam novi motor, manje CO2, ako imam stari motor, onda, odnosno obrnuto, onda više CO2 i tako dalje. Obračunavaju me koliko je to đubrivo što sam bacio, oslobodilo nekog ugljen dioksida, ako sam bacio više uree, više kana, ja sam onda više opterećen. Ali ono što meni nije jasno u celoj toj priči, i posle taj proizvod, neki koji izađe iz Srbije, pšenica, kukuruz, meso... Svi će imati ovaj, morat će da plaće određene državi CO2. Sad neće još uvek, nismo... Kome se to plaća? Evropskoj uniji. Ako hoćeš da izvezeš. Da, to je jedna od razloga, zašto je, ajde da kažemo, rat u Ukrajini, jedna od stvari koja je bilo, to je taj, imamo CBAM, prekograničnu CO2 koji se plaća Evropskoj uniji. Za sada je samo na 5 velikih grupa materijala gde poljoprivreda nije uvrštena, osim azotna đubriva. Ali, recimo, Rusija bi morala da plaća, znači da da svoju robu i da plati još 7,5 milijardi evra Evropskoj uniji. Zašto? Pa, takva je taksa. Zašto taksa? Pa na gas, recimo. Na gas? Na gas. A će to da dođe za kukuruz, za pšenicu? Doći će za meso. Dobro, ajte, vi to kažete, bit će, ali vi to znate sigurno i postoje neke dokumente ili... Ne, već postoje, već znači oznake gde vi imate u prodavnici da kupujete mleko od ovsa, koje je recimo 0,56 kg CO2 i mleko organsko od krava koje ima oko 6 kg CO2, pa... Dobija se ovo što kažem je malo ovo skuplje,
a ovo organsko od ovsa je malo jeftinije i tako dalje. Pa šta me briga, jeftinije za koga jeftinije? Za proizvođača? Ko će to da plati na kraju? Šta me briga, ću da pijem ovo od krava? Ovo može za pahuljica, ali za ovo krava. Kupac plaća se to na kraju. Kupac, dobro kupac. Pustite vi kupce, više trude brije nas neka druga stvar. A to je, kako će oni to da sprovedu? Da li tu postoje neke indikacije? Bio je taj seminar, vi ste tu insider, imate tu njihove, znate tu šta se dešava. Problem je, kako će kod oni to da... Kod nas još uvek ne nisu to... Kad će biti? Kad oni će, da oni će to, pa oni moraju do 2025. nešto da smisle naši. Naši? Naši da smisle. Znači, morat će nešto da se počne da se naplaćuje. Ima neke naznake da će da bude kilogram ugljendioksida 30 dinara. Dinara? 30 evra, izvinja. Kilogram? Kilogram ugljendioksida. A kako oni znaju, kako sad oni znaju koliko sam ja potrošio ugljendioksida? Pa znaju prema tome... Mislim, napravi ugljendioksida. Biće prema tome onako preuzeće papiri iz Evropske unije. Pa da, ali otkud vam znam kojim sam ja traktorom morao, koliko sam ja puta, prešao sam to spremačom... Imate saobraćajnu dozvolu. Znači, to će da uvežu na neki način. Uvezaće sve, uvezaće koliko puta ste išli ovamo, koliko puta ste prošli ovamo i zato je onaj e-agrar. Tu već postoji e-agrar, znači to je povezano sa tim, mislite da to može da bude sistem praćenja. Pa tako se radi već u Evropskoj uniji. Radi se tako? Da. Vi imate ono, obaveštavate kad izlazite, kad idete da prskate, kad idete ovo, kad idete odno da radite. Da, oni si oko toga bune, ovi Francuzi, Nemci, jadni, šta će? Mogu da se bune koliko hoće, mislim, to je već... Pa dobro, oni se bune, ali dobijaju pare, zato što se bune, mislim, dobiju neke subvencije, a to jeste trik. Ali, postoji tu ta agenda, što kažete, ta njihova zelena agenda, kad će oni nama da krenu da naplaćuju izlazne takse koje sad su krenuli da naplaćuju firmama, znači da ja znam ako ja izvezem kukuruz, pšenicu i tako dalje, pa ne, to da, ne on možete meni, da, ili... Ne možemo mi da poljoprivredni proizvođači ne mogu da izveze u... mora da izveze firma. Firma, tako, dobro, da. Firma i... Ali vi, znači, vi u Americi da izvezete ili hoćete za Kinu ili za bilo koju drugu zemlju, imate polako, uvozi se neka vrsta CBAM-a. CBAM-a? Da. Znači, polako će da se uvoze takse koje će da budu veze za ugljen dioksid. Vi nećete moći da izvezete bez te takse za ugljen dioksid koje ste emitovali u vašoj zemlji. Koju nekom plaćam? Koju nekom plaćam. Koja nekom ide. Niko ne zna kom ide ta taksa u stvari, ne ide državi Srbiji. Ne, da bi trebalo da mogla da ostane u državi Srbiji, da Srbija ima isto to sve uvezano, kao što je trebalo da bude uvezano. Znači, to je Srbija trebala da uveze ono sve što je trebala, onda bi dobili poljoprivrednici subvencije, onda bi mogli da rade mnogo drugih stvari, jer fazon sad u Evropskoj uniji jeste da svi idu, znači, na mala poljoprivredna gazdinstva, za razliku od kolega koji pričao malo čas, znači, mala poljoprivredna gazdinstva, da roba ne putuje puno, da. Znači, opština da kupuje sa lokala, sve da se kupuje sa lokala. Znači, to je lepa priča ovako, da. To je lepa priča, to nama možda ide i u korist, ali ne, ako moramo da plaćamo nešto na... Ništa vi ne plaćate. Znači, problem je u tome što ovde nisu, ajde da kažem, oni koji su mislili da imaju sa fabrikama, sa nekim, ajde da kažem, kao što je Mitros ili ne znam nijakoje već klanice velike, melanž ili bilo šta drugo, oni će da imaju problema. Mali poljoprivredni gazdinstvo će da bude upravo ono što kažem je odgovarajućim upravo iz tog razloga zato što će da imaju dobru infrastrukturu za prodaju svojih organskih, da kažem, organskih poljoprivrednih proizvoda. Znači, meso, mleko, sve ostalo što se proizvodi u jednoj opštini, eventualno ono prođe par opština... Znači, transport će da tu košta da se naplaćuje, kažete? Transport će da košta veoma. Znači, vi već sad imate 100 evra po toni CO2 da je u Evropskoj uniji. Transport? Ne, uopšte. Znači, za sve je isto. Da li vi proizvodite čelik, ili vi proizvodite, ili putujete, ne znam, od do Minhena. Da. Isto vam ovaj... I sve je opterećeno sa tih 100 evra po toni. Po toni, znači, ugljen dioksida. Da. Počekajte, 30 evra, ovo što ste rekli, to je po toni ugljen dioksida za poljoprivredu. To će biti kod nas. Kod nas? Da. Kad, ali imate tu neke informacije? Pa kažem vam, za par godina morat će to da se uradi zato što smo mi već potpisali Sofijsku deklaraciju i zelen, mi smo već ušli u zelenu agendu Evropske unije i baš imamo ono što kaže za zelenu agendu za jugoistočni Balkan. Mi smo sve to potpisali, ovde o tome se ne govori. A koji su datumi? Pa niko ne nema priča o tome. Nema ni datuma zato što još uvek nema, mi samo znamo da imamo ono krajnji rok 2030. godina kao ono da budemo kompatibilni sa Evropskom unijom. Jel to piše u toj agendi? Da. 2030. godina? Da.
Aha, i onda će da bude isto sve, sve će biti isto sem subvencija. Sem subvencija, sem subvencija, znači. Pa ne, mi smo sad skoro smo potpisali, evo kažem, nevezano s ovom temom, da. Mi smo skoro potpisali da ćemo do 2030. godine da ugasimo 61% termokapaciteta. Znači, termoelektrane 61% električne energije, mi imamo sad 75%, preko, oko 75% električne energije dobijamo iz uglja, mi ćemo da svedemo na 35%. Da. A sad to niko nikom ovde ne kaže, ovde smo iče priči da će se nešto drugo desi, ali postoji zapisnik sa sastanka, mislimo što kaže, kao što smo gledali ono za mleko, da. Kog negde nema, ali ovo za razliku od tog dokumenta ovaj ovde postoji, lepo piše, sve zemlje su se dogovorile, Bosna i Hercegovina, Albanija, Kosovo, Makedonija, svi smo se dogovorili da će 61% da smanjimo termokapacitete do 2030. godine. Da, to znači nema jeftine struje, to opet može da znači još hiljadu nekih drugih stvari koje se ovako postavljaju, ali što se kaže, bolje da znamo šta se dešava nego da ne znamo šta se dešava. Znači, ako kupite traktor, imajte u vidu da u zavisnosti od toga koji vam je TR traktor, neko sutra možda vam naplati takse za to. Upravo tako. Znači, zato što imate stari traktor, ako imate novi sa AdBlue-om, bit će manja taksa i to će da se plaća vjerojatno po hektaru koji se obrađuje ili ne znamo, otkud on zna koliko sam ja radnih sati potrošio tamo, ali vjerojatno smisli će oni nešto prosječan broj radnih sati. Pa će to tako da izvedu. Vama hvala na ovim korisnim upozorenjima za naše poljoprivrednike. Ono što je važno to je da se zna šta i kako je potpisano. Jeste, nije. Mi ćemo zvati ovdje predstavnike ministarstva. To znam da je gospodin Nikolić nezavisni analitičar ovako, ali da nam neko to potvrdi, da kaže jeste, nije. Ostalom, evo i poziv. Ako ovo nije tačno što je gospodin Nikolić rekao, ako neće biti tih taksi, ajde nek dođe neko da kaže neće biti taksi. Ako nam niko ne dođe, znači da će biti tih taksi, nego se to krije, da sad to se još to ne objavljuje, da ljudi da bi kupovali kineske, turske traktore, koji su uglavnom imaju i dobrih traktora, ali oslobađuju više tog CO2. Dakle, bit će to jedna vrlo čudna situacija kako se sve to bude uvodilo i to neće biti, ne znam, za 20 godina, pa ko živ, ko mrtav. To će biti to do 2030. godine, to znači za 7 godina će to biti sprovedeno za našeg životnog veka. Nadamo se da ćete vi tad biti živi i zdravi, a i mi. Ali, mi sad idemo dalje, što se kaže da smo živi i zdravi, pa šta nam je tu je, ali ne trebamo da budemo ovce, nego ovčari i to, najbolji ovčari koji postoje. Znači, ono što ćete sad vidjeti, to je neverovatno. Mi smo otišli kod čoveka okolini Valjeva, nismo mislili, Valjevci su poznati po ovcama, da ćemo mi da zateknemo nešto loše, da vam posla, mi smo očekivali nešto pristojno, ali smo zatekli ne pristojno, nego možda i najbolje, u top sigurno, da li je prvo, drugo, treće mesto, ali ovaj čovek u okolini Valjeva ima sjeničku pramenku koja je neverovatna, ovan 160 kila, ovca, teška 95 kila, to je nenormalno. Ta životinja koja treba da bude mala neka životinja, neuhranjena mršava, kad joj date hranu, kad joj date negu, to je neverovatno. Mi nismo verovali da sjenička pramenka može ovako da izgleda. Ma to je, što se kaže, rasa neverovatna. Samo kad čovjek se tome posveti, evo priče iz Valjeva. Ovi ljudi, braća Stanarević iz Kamenice kod Valjeva, su šampioni. I pri tome ne mislimo da su šampioni zbog toga što su posvajali silne pehere po svim mogućim izložbama ovaca, a jesu, šampioni su jer su radili neverovatne stvari sa sjeničkom ovcom i što su dokazali šta ova ovca može da postane, što su razbili neke zablude, predrasude, što su, ako budete pažljivo pratili ovu priču, suštinski sve promenili, celu priču o rasi, jer kada smo mi bili u Sjenici, tamo su nam već odgivači govorili kako sjenička ovca danas nije ista kao ona nekada, da su ovce selekcijom postale krupnije, ali